Nastavljajući obilazak predškolskih ustanova, gradonačelnik sa svojim saradnicima obišao je i vrtić Bubamaru. Kao i ostale ustanove namenjene najmlađim sugrađanima, i ova ustanova ima svoje probleme. Marija Bajić sa svojim saradnicima utvrdila ključne probleme i u vrtiću Bubamara i prezentovala ih gradonačelniku. Danas smo, ovo je vrtić Bubamara, poslednji namenski zidan objekat u okviru predškolske ustanove Ljubica Vrebalov još davne 1986. godine. Zidan je na placu tadašnje fabrike Moravka i jedini je radio u dve smene, zato što je bilo predviđeno da zadovoljava kapacitetom da zapravo ovde budu smeštena deca radnika industrijske zone. Kasnije je dobio naziv Bubamara koji sada nosi. Jako je lep vrtić, kapacitet 120 dece je ovde zbrinuto i danas nam je gradonačelnik došao u posetu i primetio naše probleme. Ono što od radova moram da istaknem da ćemo u toku leta raditi je potpuna zamena kanalizacionih i vodovodnih čvorova ovde. Znači dečiji WC-i će biti potpuno sanirani i jako nam je drago zbog toga jer puno problema imamo, a u projekti će se raditi za neke druge stvari koje su nam ovde potrebne, od stolarije pa naravno grejanja i tako dalje. Direktorka je baš dosta govorila o ovim problemima i lako je uočiti koji su problemi i ono što sam primetio, meni je sad zapravo sasvim jasno kada se govori o tome da su mokri čvorovi možda i najbitnija stvar u tim osnovnim srednjim školama, u vrtićima, iako su eto mnogi sa posmehom pričali o tome kad je govorio naš premijer Aleksandar Vučić, ali kad bi svi obišli vrtiće i škole i videli te im deca idu i kakve su te ustanove i kako je nažalost sve to zapušteno, naravno, uložili smo i dosta sredstava, negde to je sada privedeno onoj pravoj nameni kako treba, ali oni vrtići, one škole gde do sada ništa nije rađeno i kad vidite da je to stajalo tako 30 godina unazad, onda shvatite šta znači premijer za WC, kako voli da kaže naš predsjednik Aleksandar Vučić, i kada to kaže sa ponosom. E pa iskreno rečeno i ja onda sam shvatio obilazeći ovih 2-3 meseca iz škole vrtiće šta to znači. Video sam ovde da što se tiče održavanja i ovog zelenila i uopšte ovih javnih površina oko vrtića, škola, da je to prilično sve zapušteno. Grad Požarevac, evo sada ovom prilikom ću javno reći, pošto smo predvideli sredstva za javne radove, za održavanje zelenih površina, higijene u gradu, održavanje čistoće. Prva akcija u vezi tih javnih radova biće čišćenje, znači zemljišta, zelenih površina oko vrtića, osnovnih i srednjih škola, s tim što evo sad ću najaviti i zvaničnu akciju i to ću naložiti tamo čim se vratimo u gradsku upravu, jer očito negde država mora da reaguje i na vreme i ne može sve samo izgleda lepom rečju, nego mora da upotrebi svoj aparat, to jest naložit ću inspekcijskim organima da izađu na terene, da obiđu sve vrtiće, osnovne škole, srednje škole, sve javne ustanove i svi oni koji ne održavaju te zelene površine oko tih objekata ili će im njihova dvorišta zapuštena, bilo da li se radi o javnim preduzećima, državnim ustanovama, bilo da se radi o privatnim preduzećima, dobit će opomenu od inspekcije da u jednom vrlo kratkom roku urede svoje dvorišta, ako ne, počet ćemo sa kažnjavanjem. Država mora da reaguje, lokalna samouprava mora da reaguje, imamo komunalne inspekcije, ovo je već stvarno nedopustivo. 2-3 meseca obilazimo objekte, vidimo praktično divlja deponija na zemljištu nekih fabrika, pogona. Ja to više ne mogu da gledam, niti mogu više da gledaju roditelji i ova deca koje ovde dolaze. Prema tome, bit će uskoro jedna vrlo velika akcija od strane gradske uprave i mogu da vam kažem da ćemo vrlo brzo dovesti sve u red. Ne zaboravite da je misija vrtića Srećno i zdravo odrastanje.